Malo tiho, reći nam malo, šta se tu događa za nas? Piše, neka se treća lična bađera. Prva je bila, a ovo je se spontano pišao. I tako, to je samo da se ne pozabi. Ne za taj. Ako budemo to za prvi, onda smo za. Zašto Jeletića pustili zada? Kad ne more hoditi. Ali dobar je. Kad gre, znači da je jako. Čuda let ima. Dobro je. Sad dve leta smo samo tri. Prvi ima leta. Biće dvoje. Čekaj, vidi ovo Basanska i to. Emil, vi ste ne uništili. Pa ja mislim da. Svaka vam čast. Svaka čast. Evo. Ali če sam sad rekao? Nogice ima, seksi. Prije tu, a onda tam. Svako leto. Da. E tako? Ala, reći mi malo, čao obilježavate da nas. Još da imam masku, još pa, nikako. Ovako, obeležavamo. Da se ne bi zaboravilo da smo imeli i da smo imeli ljetne balinjerade. Zašto se je moralo prekinuti sa ljetnom balinjeradu? Možda bi neki rekao radi toga virusa, ono, ne. Ne, nego malo u nekom momentu možda malo i lenosti za častori i napravi. Ali ja i tiho još nekoliko nas do Boloskoga i ovo i ono, to delamo da se ne bi zaboravilo. Zatrlo. Tako je. I zato vas molim da se vrati ono čija je opatija bila poznata. Ne samo u Opatiji, nego i van Opatije. Jer se mene dogodilo u Veneciji da mi Italijan pita za opatijske maškere. Pa ja se mislim, dobro, to je bilo već davno, ali znači da smo bili popularni. Hvala ti. A ki je još Tobun? S menom je Tiho i još ovaj... Jerko. Ej, neki još, ej. Ne, Tiho, Jerko. Kada pa sad ovaj? Trojka, ne. Ja. Moje unuke su dolaze, kad ću, ne znam kad ću stići. A kada su ti Tiho i Jerko? Išli su kod Barića. Mm-hmm. Ali kako je meni užanca da prije pride na tih take, a onda kod... Ja se toga držim svako leto, evo tu je šefica. Je tako? Tako je, Emil. O. Tako je, ćete popića, Emil. Ne, hvala ti. Evo ga, re, životno djelo. Na druge mjesecu su nam obitali. A si, a? Da će biti otan baljera. Da će biti? Ja. A dobro. Na mjesec ovdje. A čuj, ste mogli glasati za Dujmića pa bi bilo, a ako... Ovaj je bolji za mat. Ja. Latića.